Ti si čigrica jedna koja i peva, i igra, i glumi, svašta ti nešto radiš. Pesma nije za tvoj uzrast definitivno, a ti si se stoički izborila sa njom. Koncentracija ti je zavidna za tvoje godine. Ja ne znam koji mi se više od tvojih talenta, koji mi se više sviđa, ili što pevaš, ili što igraš, ili što glumiš. U tom svom neizboru ja sam izabrao da. Pazi, pevanje ti danas definitivno nije bilo baš najjača strana, ali zato koreografija, pošto su dobri Kamili i dobra Mina već rekli da, ti si obezbedila sebi prolazak dalje. Ja imam talenat.